Pa vidio sam u medijima da je najavljena sednica kriznog štaba, ona još uvijek nije zakazana, tako da kada bude zakazana, javno će se to sigurno znati. Pominje se mogućnost uvođenja COVID propusnica. Što se Beograda tiče, naš stav je jasan da privreda mora da radi. I nećemo se nikada složiti sa nekakvim restrikcijama kada je u pitanju radno vreme ili kada je u pitanju skraćenje rada privrede, jer privreda mora da radi. Tako država puni budžet, iz tog budžeta se grade bolnice, kupuje se oprema, to je naš stav. Kako će biti zdravstvene mere epidemiološke, to nikada nije zavisilo od grada, to zavisi od lekara, od Gradskog zavoda za javno zdravlje i svih tih batuta i svih drugih institucija. Da li će oni insistirati na tome da u restorane mogu da ulaze samo oni koji su vakcinisani ili ne, to se grad ne meša, niti ima pravo da se meša. Ono što samo mogu da kažem, to je da znam da smo tokom aprila meseca imali predlog vlasnika noćnih klubova da u noćne klubove mogu da dolaze samo vakcinisani, tada to nije prošlo, očigledno je trebalo da prođe više meseci, tako da ću sa velikim zanimljenjem pratiti da vidim šta će predložiti struka, ali opet vam kažem, Beograd samo insistira na tome da se radi, jer više nemamo luksus da ne dozvolimo da privreda ne radi, zato što ako privreda ne radi, neće imati novca ni za lečenje. Hvala Bogu, naša privreda je u usponu i mi moramo da iskoristimo ovaj trenutak kako bi što bolje ekonomski stajali kao zemlja, jer onda ima novca za sve što nam je potrebno kao narod. U Beogradu je zaključno sa jučerašnjim danom vakcinisano 803.709 lica, što iznači 57,94% punoletne populacije. Revakcinisano drugom dozom je 773.391 lice, što iznosi 55,79% punoletne populacije, a prvom dozom je vakcinisano 153.404 građanke i građana, što iznosi 11,07% punoletne populacije. Do sad je u Beogradu utrošeno preko 1.730.000 vakcina, tako da što se Beograda tiče, mi smo najbolji region u Srbiji, ali to nije dovoljno. Vidite sami da nam je neophodno oko 70% vakcinacije, da obuhvatimo stanovništvo vakcinacijom kako bi Beograd bio suštinski zaštićen. Tako da ćemo nastavljamo da apelujemo na građane da se vakcinišu. Sada kreće s vakcinacije od gripa, koja je takođe važna od 1. oktobra i to će kođe moći da obavi u svojim domovima zdravlja. To znači da će isti ljudi koji rade vakcinaciju od COVID-a raditi od gripa, što znači da će imati manji broj ljudi, tako da je, odnosno više ljudi će biti angažovano. Tako da s te strane je veoma važno da građani iskoriste priliku da se vakcinišu. Mi ćemo ponovo pokrenuti otvaranje vakcinalnih punktova u tržnim centrima. Objavit ćemo naravno nekoliko dana gde ćemo sve otvoriti kako bi omogućili da građani tu gde dolaze mogu lakše i brže da se vakcinišu. To je očigledno jedan put da izađemo iz ove situacije.